Ja moram da kažem da sam bio veoma počastvovan i srećan kada me Ninko Kresović, autor ovog projekta, idejni tvorac i pisac tekstova, svih pozvao uopšte i bilo mi je divno što se neko setio da za male zvezdaše, za našu decu, napiše uspavanke u zvezdinom stilu. Tako da sam vrlo srećan i zato sam i došao danas da pomognem da se malo čuje za ovo, jer i Bora, i ja, i Vuk Rosandić, svi koji smo tu učestvovali, smo dečačkih nogu zvezdaši i ideja je predivna. Znate šta, uvek je kao nekakva frka u ovoj zemlji. Naravno, Zvezda je pamtila i bolje dane, ali to nije razlog za očajanje. Promenila se jedna slavna generacija u Zvezdi, došli su novi ljudi, bilo je za očekivati da će naići nekakva kriza. Mislim da je sad pravo vreme za ono, ajde kažemo, za hvatanje novih zvezdinih zvezda. Meni je omiljena moja pesma koja se zove Zvezdine zvezde.